palim kamericu i SVR je ostao ok. Evo ga. Zabilježit ćemo taj slučaj kamerom. Kad bi rekli, bolje još jedan slučaj za YouTube nego za vrapče. A trpi YouTube, trpi svašta. Jesi uspio? Kaj jesam uspio? Aj ponovi, nisam razumio. Rekao, razliku ovih filmića, jesi uspio potrpati gore, jer ja sam još jučer napravio nešto update. Sad imam QRM-a, jel Čale negdje radi na nekakvim kanalima. A evo i tetke su se pojavile. A skužile su da sam na skuteru. Ok, never mind, kada je zona, ponovit ću pitanja.